Zdravo, dragi moji. Ovo je Blago za dušu, a ja sam Blagović Dušan. Dobrodošli. Prošlo je 4, 5, možda čak i 6 mjeseci od tvog raskida, ali ti primećuješ da nije sve kako treba. I dalje opsesivno razmišljaš o svom bivšem ili o svojoj bivšoj. I dalje imaš ogromne nalete tuge i nije ti bolje. Pitaš se da li je to normalno, koliko će to da traje i kada će to da prestane. Isto se zapitao jedan moj klijent. Ajde da ga nazovemo Miroslav. Došao je kod mene posle jednog teškog raskida i zajedno smo prolazili kroz to. Naravno, njemu je vremenom trebalo da postane bolje. Napravio je pauzu, ali kad se vratio posle nekoliko meseci, rekao mi: Dušane, nešto nije u redu. Ja se dalje osjećam kao da sam zaglavljen u prošlosti. Šta da radim? E, ako se osjećaš tako, ako opsesivno razmišljaš o svom bivšem ili bivšoj, ako ne možeš da pustiš tu prošlost, ovaj video je za tebe. I reći ću ti ono što sam rekao i njemu. Prva stvar koju smo morali da proverimo jeste kako i o čemu razmišlja. Zbog toga sam mu dao nešto što ću danas dati i tebi. To je takozvani dnevnik misli. Jako je važno da vodiš evidenciju svojih misli, pogotovo onih misli koje se tiču bivšeg ili bivše. Postavit ću dole u opisu profila link o videu, to jest link za video o tuzi koji sam snimio pre nekog vremena. U tom videu sam pričao o tome šta je tuga, da je tuga jedno normalno stanje i osjećanje koje se uvek dešava posle nekog gubitka i zapravo je posljedica naše emocionalne vezanosti za nekoga ili za nešto. I naravno, sa takvom tugom treba pravilno postupati. Ali nije normalno i nije pravilno da takva tuga traje predugo, kao što je bio slučaj sa mojim klijentom. Zato prva stvar koju trebamo da uradimo jeste da vodimo malo računa o tome šta mislimo i kako razmišljamo. Njemu sam dao dnevnik misli i taj dnevnik misli koji on vodio nekih možda mesec dana, dao nam je dosta dobrih tragova. Identifikovali smo zamke njegovog uma. Koje su to misli ili skupine misli koje su njega uvek uvodile u ta stanja tuge? I shvatili smo zajedno da se ona ponavljaju. Da je on samog sebe zapravo dovodio u tu tugu. I to je bila, da kažemo, prva stvar koju smo morali da uradimo. Nakon toga, bilo je potrebno izbeći te zamke. I rekao sam njemu nešto što može i tebi da pomogne. Kada je sam ponovo upao u našem razgovoru u razmišljanje o bivšoj, u to šta je on mogao drugačije da uradi, šta je možda moglo da se desi da on radi ovo i slično, ja sam ga prekinuo ovim pitanjem. Pitao sam ga: da li voziš? Da li umeš da voziš? Da, vozim. Došao sam kolima do tebe. Reci mi, šta bi se desilo kad bi shvatio da si ušao u pogrešnu traku? U traku koja ide u suprotnom smeru? Kaže, pa izašao bi što pre iz nje. Isto tako i sa mislima. Kada shvatiš da si ušao u pogrešnu traku, odnosno u traku u kom kola idu u suprotnom smeru, što pre izađi, vrati se u svoju traku. Jer što duže budeš ostao u toj traci, veće su šanse da doživiš neku nezgodu ili sudar. Isto je, dragi moji, draga moja, sa mislima. Moramo voditi računa o tome što razmišljamo, pogotovo kada smo u ovakvom stanju kao što je bio moj klijent. Pogotovo kada ta tuga traje predugo, jer onda smo možda i mi sami dosta odgovorni za svoje stanje. Jer smo navikli na to stanje i pronalazimo neku sekundarnu benefit u njemu. Zbog toga je jako važno da shvatimo koje su to zamke u koje mi upadamo i da ih se klonimo. Jer tuga u tom stanju je poput one kraste koju imaš možda na ruci. Ta krasta je u procesu zarastanja, jel tako? Ali ukoliko je budeš kopao, čačkao, raskrvarit ćeš je. Ako nastaviš, onda ćeš od te kraste da napraviš možda goru ranu nego što je bila. Zato je jako važno da budeš svestan svojih misli, da vodiš taj dnevnik misli, da budeš odgovoran prema sebi. Nemoj da ideš u one ulice za koje znaš da će te dovesti do takvog stanja. I nemoj preterano dugo da se zadržavaš u pogrešnom smeru ukoliko shvatiš da si upao u njega. Budi svestan zamki koje ti plasira svoj um i preuzmi odgovornost za svoje stanje u kom jesi. Ipak, nemoj, ukoliko se nađeš u takvom stanju, nemoj da zaboraviš da bi trebalo da budeš nežan i dobar prema sebi, bez obzira što se osjećaš tako.
Zbog čega? Zbog toga što kada uđemo u stanje tuge, u stanje bola, jel tako, ukoliko budemo sebe kritikovali, ukoliko budemo sebe spuštali, ili kako je govorio naš divni Jerotić, posipali sebe pepelom u tim stanjima, bit će nam još gore. I onda možemo da upadnemo iz tuge u očajanje, iz očajanja u depresiju. A to nam svakako neće pomoći. Dakle, ne zaboravi da u tim situacijama budeš nežan i dobar prema sebi i da shvatiš da si možda sebe mislima uveo u takvo stanje i da ukoliko budeš krenuo svoje misli i bio ih svestan, možda ćeš moći da se preneš iz tog stanja. Također pomoći će ti da se uključiš u svoj život, da se uključiš u aktivnost, da se uključiš u druženje, da se uključiš u svoje telo, odnosno da izađeš malo napolje, da uradiš nešto fizički. Ples ti može pomoći, druženje ti može pomoći, neki sport ti može pomoći. Jel' tako? A vrlo često zaboravimo to i nekako naviknemo na to da očajavamo nad svojom sudbinom i da budemo ta žrtva u sopstvenom životu. A takvo ponašanje nam ne može pomoći. I htio bih za kraj da ti pročitam nešto što sam pročitao i njemu, a mislim da će ti mnogo pomoći. To su reči našeg velikog Đorđa Balaševića i glase ovako. Sa tugom jednostavno treba umeti. Tuga je kao starica koja prodaje karanfile po kafanama. Uporno se moraš praviti da je ne primećuješ, pa će se kad tad okrenuti i otići. Iako će ti se u prvi mak činiti da će zauvek cvileti kraj tvoga stola. I pazi, pokloniš li joj samo mrvicu pažnje, neće se smiriti dok ti ne uvali čitavu korpu i onda si gotov. Jer tuga nikad ne zaboravlja lica galantnih mušterija i nikad te više neće zaobići. Ponavljam ti, u ovoj fazi raskida, jako je važno da možda nekada ne obratiš pažnju na tu tugu, da nastaviš da živiš svoj život, iako je ona tu, iako te možda cima i vuče za sako i kaže pogledaj me, pogledaj me, pogledaj me. Ne, okreni glavu na drugu stranu, prihvati je kao sastavni deo tvog života i nastavi da živiš svoj život i shvatit ćeš da će ona okrenuti se i potražiti neku drugog. Hvala ti na pažnji, hvala ti što si tu. Ukoliko ti ovaj video pomogao, napiši mi dole nešto u komentarima. Zaprati ovaj kanal ukoliko već nisi i podeli ovaj video sa nekim kome ti želiš da pomogneš. Ja te pozdravljam, do sledeće nedelje. Ćao.